Kaj, ti si me ne htjela da uvrijediš, razumiješ mi ili nešto da mi nađeš, da ovo, da ono? I za Daniela, šta ti ja pominjem Daniela? Pominješ. Možda kad ti meni kažeš nešto u vezi prevare Lovona. Ali sad, znaš kako sad ispada? Ispada kao da ti ja pominjem Daniela, da ti ja prijetim, da ja ne volim majku i oca, da ti sa mnom nećeš da spavaš i da nema emocije između nas. Čekaj, ne no, ali brate, ono... Kunem ti se slušam, ne verujem, svako pitanje sve gore i od gore. I sad sam ispao možda najveći glupan tamo. Prvo, nisam ni očekivao da ćemo uopšte dobiti pitanja. Ja jesam, možda sam sanjala u jednom trenutku. Drugo, nećem. Ko, treba mi, Aleksandar, ja rekao, sad će ono daš, Nikoli Močilović. I ja sam rekao da si bolesna i da ne možeš da snimaš. Da imaš bolove. K'o te pitao? Da. Pa valjda mi izgledam baš najbolje. Au, brate, kakva pitanja. Ja mislim da moja majka gleda ono sad i ne vjeruje. Znaš ono, kao najgori lik ispadam ovdje, brate. Ali to ono što ja tebi pričam. Ovdje svaka riječ ima težinu i za svaku riječ će se uhvatiti. Dobro, ja sam lepo rekla šta je bilo, ajde sad. Ne, dobro ti govori, jer se ja glup osjećam kod odgovaram na ovako nešto. Pa mi još da se ja nisam glup osjećala, Ivana došla na propadan u zemlju od sada šta ti je. Brate moj, ne verujem šta me pitaju. Au. Pola pet. Polako da zatvoriš, da ti zadržiš. Polako i da držiš. Ne, to ugodni, ovo su ti vidi. Jebote, život je lore. Lokunemce, nije mi dobro. Ponavljam sebi po tri puta pitanje u glavi, ono, jesam li dobro čuo? Au, brate. Ne znam se, tresemo na ravozi ili odhod noći, kunem ti se, ne znam. A sad ono, pet mjeseci što sam ja čutao, sve pada u vodu. Psovo, psovo sam, brate, šta, vrijeđali smo se, vrijeđali. Au. I tako sam ispao mutav. A jesam, brate, mi se da kažem, me je ovo sve smiješno, brate. Što posljedja se par svašta kaže, ja tebi, ti, meni i... Ali će sad misliti možda da se ja tebi to govorio, ali tek sad izašao u etar, razumiješ li me? Ne, možda da se misli tako ili ne, to bi se vidio. Ne znam, brate, kunem se, nije mi dobro. Vjeruj mi, ne golo, smijem se, a... Da, ti svoju priču, ja svoju. Pi, da, višlo dosta psova. Jao, baš nisam očekivao, opušteno, sjedim, ono, kuliram. Jao. A da, šta se dešavalo? Milica je htjela da bije Valentinu, čak ne znam da li je udarila šamar, ovako nešto stiskala za ruku, grebala, eto, obezbeđenje dolazilo. A nešto, zato što Janjuš je htio isto Miljanu i Mariju. Miljana i Marija su mu svašta govorile, da mu je čerka kurva, da mu je žena kurva, da će čerka da mu se jebe sa starijim likovima, da ih može tužiti kao za pedofili, svašta, sve čerku, najviše čerku.
I onda ga je Miljana htjela da ga polije kafa, ona polila obezbeđenje, po faci. I onda kako je tu stala Valentina, Milica je rekla da se makne da ne zaluta neka čaša ili nešto. Ova njoj je odgovorila. I onda je Milica rekla, ovo, ti ne znaš ni ko ti je napravio, ko ti je otac, svašta nešto. I onda tu ova njega nju prozivala za mensura i nešto tako. I kajte, htjeli su Milica i Valentina da se biju. I ja nešto zaliječio na Mariju i na onu Miljanu i ona polila kafu i svašta nešto. Opet ulazila obezbeđenje. Onda Pavlica nešto udarala Petruće, pa je Petruće opet prevrnulo krevet. Šta je još bilo? Sve je to bilo, a sve u roku od pola sata. Ma sve bi ja to, samo da ovo smo mogli da propustimo, to bi dobro bilo. Ovo. Ili, a zašto, kad ja uopšte nisam očekivao da ću biti prozvan? Zato. Te sam bio pitanjima. A. I mogao sam mnogo bolje odgovore da dam. A što vi retardi dobacuju, non stop. Sam ali... I baš kad sam vidio nju da je noćas rekao, ova je nas rešetala, ona u sebi govori, dobro noćas neće, prva tema mi. Evo sad je podigla sad njima. A ja, brate, umjesto da kaže, opušta ga, brate, šta? Okej, desila se svađa, psovala ona mene, psovao ja nju, nas više neće dolaziti do toga, možda i oće, vidjet ćemo šta će biti. U afektu svašta rekli. Kao ti drijemala dok smo spavali. Ti je bila nikad aktivnija na mene i... Pa dobro, šta je, tad si kao drijevala. Ali ovo se strane kad smo imali, jel? Jao, jebem li ti kamere ti, jebem i... Pih! Znaš, smijem se, a glavom bih u zid udarao. Eto. Znaš da? Jer ništa od ovoga nije tako, razumiješ mi? Bar ja pričam u svoje ime. Ja sam tebi izgovorio sve i psovo te razvoj... Ja ne znam šta sam ti kao prvo rekao. Daj. Kao prvo ne da li šta sam ti rekao, kao drugo... Ajde, hoću. Ja ne mislim tako, razumiješ li što ti pričam? Ja. Brate... Žive sam ovo, 5 mjeseci sam čutao, ali ja sam ti rekao, 10 dana prije toga, znači, kao budeš vi?